dobar dan. Jel ovde radi drugarica Pašalić? Izašla je. A gde? Tu negde. Pa gde tu negde? Kod Popadića, ako znate gde je to. Kod Popadića? Da, tu preko puta. A šta će tamo? Da uzme kombinezon kad već morate sve znati. Kombinezon? Kombinezon i donji veš. Ovo je neverovatno. Svako ti upada i ne da da radiš. A i vrata ne zatvara. Evo ga. Ganc nova vreća. Na glavu da mu je nataknem. Jo, evo ga. Šta hoćeš ti, more? Slušaj, ja ti nisam Popadić. A gde je Popadić? Zini, ja ti kažem.